Ova akcija ima tri cilja. Prvi cilj je to da ukažemo na problem lažnih diploma i plagiranih doktorata. Rektorka Beogradskog univerziteta je 12. februara ove godine izjavila kako komisija ima 60 dana da izađe sa izveštajem o lažnim diplomama. Taj dan pada 13. dakle u subotu, i mi smo ovde izašli da bismo im rekli slušamo šta govorite i želimo da čujemo šta ste do sada uradili, obraćamo pažnju. Mi odlazimo, 20.000 nas godišnje odlazi, to je veliki problem, to nije fair, jer mi odlazimo zato što nemamo izbor, a mi ovde verujemo da zaslužujemo da imamo izbor. Želimo da pošaljemo poruku ljudima da je ovo borba za sve nas, borimo se za sebe i da ih pitamo da li smo vam, zar vam mi, mladi, pamet, mladost, nismo dovoljan razlog da izađete i da pokažete nezadovoljstvo.